Gospodine Tošiću, sve čestitke. Ja sam u prenosu rekao da pirotski sportisti treba dolaze na vaše utakmice, da se uče kako se bori za boje i kluba i grada. Šta da kažem, večerašnja utakmica je pokazala da sav ovaj rad koji smo u pripremama ovde izvodili u našoj hali, pokazuje se da ima rezultata i mislim da igrači moji zaslužuju sve čestitke za večerašnju pobedu. Energija, borbenost od prvog do poslednjeg trenutka na svakom delu terena imponovalo i zaslužuje sve čestitke. Plus sve to, oni su znali kako da odigraju protiv, ja bih rekao, ekipe koja je kočoperno nekako došla u Pirot misleći da će lako da osvoji bodove. Ili sam ja tako mislio? Slušajte, ekipa Kopernikusa je skup iskusnih igrača, trojica, četvorica bivših reprezentativaca. Jovan Đorđević je po meni, a ne samo po meni, jedan od najboljih igrača malog fudbala u Srbiji. Sad zbog svog ponašanja koji ste videli ovde nije u reprezentaciji, međutim to nije naš problem. Mi smo pripremili dobru utakmicu, cele nedelje smo se spremali za to, radili igrače i psihički i ovde na terenu, gde smo znali šta nas očekuje, od koga preti najveća opasnost, i to smo zatvorili i prikazujemo neku novu odbranu, neko novo, da kažem, u slučionici vlada jedno jedinstvo. Mnogi nisu verovali posle odlaska našeg kapitena, ali evo, pokazalo se da ovi momci zaslužuju da ih ova pirotska publika, koja je večeras bila izvanredna, pozdravi i još jednom im čestitam na izvanrednoj igri.